play Vasa, radimo pijane penale, kamerman tu je, nebitan. Vam radimo pijane penale, vrtimo se 20 puta. Ako su kontentivni kamermana, čekamo da ti je napočetno. Ko bude bolji bit će, a u... Spreca. Ko bude bolji bit će i tako. Krećemo. Ko će prvi? Papir, kamen, makaze. Priđi. Dođi, dođi. Var. Papir, kamen, makaze. Ha! Dobra. Ja sam na golu. Penal je ovo srce tu ovde koje sam ja napravio. Za njegovu devojku, ovaj, ništa. Ja nemam. Da. Ja sam naravno sam. Ajde, bre. Ajde, koliko puta? Daj, sam. Serije, ne mogu brzinu. Znači, to je kula kamera. Šajm. Ajde, Vasilije. Ako maš ovaj, je maša. Ako ja pogodim, igramo još jedno. Wow! Yeah.
da. Сейчас бьем. Ту. Камера. Бежи, алло. Бежи, ай. А я согласна с такого канала. Гол. Я нян. Абсолютно сам се вртел као он, 20 пути споштовал сам. Во све, то је то, нерешено је. 2-2. Е, сад немо паје, јер је на тренингу.